Uđe ćemo posle. Uđi se ovdje kako ti prolazi, 1-2. Uklati odavde, završiš neku klipu. I za to se prej, pređi iza njih. Dođi on, bila treća. I samo neka mi dođu. Sad pratite, znači, njega. Jeste čuli tamo mene? Pratite njega. Pratite njega kao što. Vidimo se posle, vidimo se posle, vidimo se posle.
slika te košta 100 eura, samo da znaš. Thank you.